malo se smije, vidiš da nije. Njega drži neki pritisak konstantno, to nije samo sa... Pa dobro, on ima samo kapsula, go, ali... Pa nije samo kapsula, nego je... Znači što mu najbliže da sve se na njemu istresa. Pa znam, pa isto to... Pa da. Ne smije se svađati s muškarcima ovdje, ne smije se zamjera nikome, da se sve po meni... Pa daj, Milice, zamjera se one, moji ti tako da priča. Zamjera se, kurac moj se zamjera. Zamjeri se jedan dan, sutra se izvini i ti si moj brat, ja tebe volim. E, to mi se ne sviđa. To uvek radi. Ja to ne mogu. E, to uvek radi. To je on. Meni priča jednu priču o svim ljudima i onda s tim istim ljudima sedi, igra kocke, jede, pije i ostalo. Mani me ti, brate, čovjek nema ni stav, ni karakter. Nema. Ja, brate, kad se posuđem, stekim zbog njega, ne pričam s tom osobom, razumeš? Ne pričam, nema komunikacije, gotovo. On se sa svima grli, sa svima ljubi. Kako ti kaže lošu stvar, ja mogu sutra da neku formalnu komunikaciju. Naravno, formalnu komunikaciju. Ali ta je za mene precrtan, razumiješ? Ta je sto puta mi ti sutra ti moraš da paziš šta si rekao. To je isto ko onaj ko dođe i meni ogovara druge. A ja mogu da i kažem i ona meni može da kaže. Onaj ko dođe i ogovara meni drugi, isto tako znam da ogovara mene kod drugih. To je kraj, to nema bre priče dalje. Nema priče dalje. Ja znam kako on funkcioniš, on je tako funkcionisao dok mi nismo bili zajedno, jer je večito pravio haos, večito se svađao s nekim, večito istirivao pravdu. Sad sve što ga nervira, sve što ga ovdje muči, on istresa na meni. Milice, ali oni su navikli ovdje, ti moraš da shvatiš njih u realitiju da oni žive jedni s drugima. I zamisli sad svi koji su se ovdje, pazi ovdje, nema, ko se se, znači niko ni sa kim ne bi trebao da razgovara. Ali onda paziš pre nego se, da bi mogao sa nekim da razgovaraš, onda paziš šta ćeš da mu kažeš u svađi. Znači ja mogu da se svađam s tobom koliko hoćeš, ali neću ti psujem. Ja ti govorim da je on meni bre, kad se posvađa ono s Ivom, kad je dobio honorar, on je toliko bio besan, rekao mi sad, budeš li ti sad se... Sad ćeš vidjeti, ti ćeš se pomiriti s njom, znam ja kako to ide, to je reality. Budeš li se pomiriti, ti sa mnom si završila. Ja kažem, ma gdje ću ja se pomiriti s njom, ti normalno posle toga što mi plinu. Znam ja kako to ide ovdje u reality, bit ćete najbolje. Ja kažem, ma kakve? I on, gospodin, ode kod njena rođenda. I to sam, bez mene. Čemu mi pričam? Kaže, zamolila me ovdje. Ja znam, prije možda 10 dana sam za stolom rekao ovdje, najbolje da kreneš od vrata kao ovamo i svima jebeš mater i onda sa druge strane kreneš i svima se izviniš. I svaki dan tako radi. Što mi znači, meni tvoje izvini kad si mi ti juče jebao mater, ti tako misliš o meni. Ništa ne znači, ništa. To ko kaže da može da zaboravi, ništa se u životu ne zaboravi. Sve što vidiš, pročitaš, čuješ, sve ti ostaje zabeleženo u mozgu. To je nauka prosto. Svaka slična scena, sljedeći put ti stoji u glavi. Svaki pokret, svaka rečenica koju kaže ti... Za dobro jutro sam dala 6. Ja sam ne mogu da se opasujem, da dođem s sebi, muka mi je sad povrćam. Dobro, nisi ni ti zlatna i čuti i ti njega. Šta ja radim? Evo, Edo, reci mi jednu stvar. Šta sam ja ovdje uradila? Da li sam ja flertovala s nekim? Da li ja se guzim nekom? Da li ja namigujem nekim muškarcima? Da li ja sedim s nekim muškarcima? Šta ja radim ovdje? Radi ili leži? Šta? Ne komentariš ne zbog njega za stolom da on ne bi ulazio u konflikte. Ništa apsolutno ne radim. Šta radim ja ovdje loše? Evo, reci mi. Ja sam ti rekao, ne može da potekne svađa od jednog, uvijek potiče od dvoje. Da, od dvoje. Pa, ja ti kažem, kako nisi ni ti maslo za nama. A kako bi se ti osjećao da tebi stiglo pitanje? Ama jebo pitanje, sad je tamo neko video, neko pitanje. Edo, ti je se praviš lud, imaš 40 godina, znaš što je dobro da ovdje ide. Milice, mene 5 mjeseci stižu ovdje pitanje kako sam najgori. Stižu ti s razlogom. A tvoje nisu s razlogom, a moje jesu. Nije meni stiglo pitanje. Pa i njemu. Pa onda reci tako da je s razlogom, pa nema onda da nije s razlogom. Ja nisam, ne znam koje pitanje pravo ti kažem. Ajde, moji, su mi pametni. Nabija rogove, dečko, konstantno, ja debil nisam to, kod mene ne ide. Pa ono pitanje za mi ono. Sad sam vratio film zašto je došlo pitanje. Dečko se sprda 10 put izgovorena sprdnja je istina na kraju. To kod mene ne pale te kao sprdnje i fore, to kod mene ne ide. Ni kod mene ne ide da ti onda kažem, stvarno nemoj se zrebaš, ja ti se kunem da ću ti glavu razbiti. Evo, razbi mi. Aj, molim te mi razbi glavu. Učini mi uslugu. Stvarno, Naci, ćeš biti žrtva. Učini mi uslugu, ajde. Ja ti ispunim želju da budeš ozbiljna žrtva. Ti da mi ispuni želju da budem žrtva, sram te bio. Da, modim kolencetom u nos, taj tvoj prljavi da ti da ga polovim na 15 delova. Evo, poga budala. Da.
Opet krećeš. Slušaj me dobro sad. Imam kratak mi fitilj. Kratak mi fitilj za tebe. Pa idi leči se onda. Pa evo izlazim, sad ću da... Izlazim, znači nemoj da si mi se obratila više. Tako ćeš. Mesto sedenja se pometa, da vrati se tamo gde si sedela. Ti ćeš da se pomeriš od mene. Ajde. Dobro je, Voro, pi kafu, uživaj. Što lepo jutro, šta mora da... Nema, malo i ti pričuti, ajde, stari si. Nema bre osjećaj za mene. Ma kakav osjećaj da imam bre? Ja kad ga sam ga imao, ti ga nisi imala. Kad si ti imao osjećaj za mene? Kad? Mi nabijaš tu. Šta ti ja nabiju? Šta sam ja rekla? Dobro. Rekli su ljudi, su čuli. Dobro, zbog toga će da tek čuju svi. Zbog toga će da vidiš. Sam ja kriva što se čuš, što si ti drao. Da, ti si kriva. Ti si kriva sve. Ti si mene upropastila ovde. Ja te upropastila. Ti mene ovde upropastaš, ali ti ne idu drugi. Neće ti krenuti, a vidjet ćeš. Ajme, mi smo naši, ja sam to kažem, razumeš? Ja nikad ne bih komentarisala. I meni isto to radi kad se svađamo, ja to znam. Koja devojka to ne radi kad doće da priča, kad ona okrene leđa? Ne znam ja šta je bilo. Pa ne može da me lupetaš da sam te udarila. Pa ne može da me pipaš. Dok spavam, ne može da me diraš. Da me budiš, rekao sam ti, ne budi me 10 puta. Ne diraj me, sutra će pričamo, ne diraj me, pusti me. Rekao si namjerno ćeš, rekao sam, ajde, samo još jednom ubit ću te od odbati. To sam ti rekao. Budi sreća što ti sinić klapa, mislim, malo je falo ti glavu od zid razmi. Evo, pa, ti sad reci da nisi agresivan. Jesam, jesam, tek ću da budem. Jesam. Ko zna šta radiš napolje, devojko? Kako, šta im radim? Pa da, to tako svi ustanu za stolom, kad tako neka tema i svi umru od smeha, svima se smešno. Milice, izvini, mene se, ja znam da on neće ništa da uradi. A, pa videla sam sinoć kako neće da uradi. Razvalio mi ruku. Jesam. Razvalio me, udari mi ovako pesnicom po ruci. Ne laži, nego sam ti burno, udario sam ti ruku od kreveta, 3 puta. Od kreveta ti udario. Ne, udario si me po ruci rukom, da lažeš. Možda i to sam ti udario. To ti je malo. Evo, odmah da ti kažem, ja. Naravno. To je malo. Policiju, zovite me da me zove policija ovde, ajde. Ja ću dižem. Dobro je više, sreće, što morate da pobičavate šta je bilo, to sinoć bilo, prošlo, završilo se. Budi sreća sada. Što on govori, sam njega udario. Nisam ga udario, samo sam ga gurala da pričam. Nije ona mene, samo sam na nju. Neprijatno nam je, ajde, daj lepe teme. Ja ne jebem sistem. Prebijem te pred svima i idem u zatvor odavde, bole me kurac. I kad god izađem da te bijem, nego te budem, tebe, dečka i sve što imaš. Eto. Tako da znaš, to propada, to ošišam na ćelavo ja tebe. Da. Što ti treba to? Čuti. Sa mnom si završila za ceo život. Što ti krivo što su čuli ljudi? Te to boli? Sa mnom si završila. Samo to te boli. Sino si plako, izvinjavao si po pička sad. Ko je plako, bre? A Bog da umro, jako sam plako. A dobro, onda mi se učinilo. Učinilo ti se možda, da. Ja sam ti jednom rekao tamo kad si se sprdao, nemoj da mi se sprdaš ovde s devojkama, ne želim takva pitanja, ne želim takve stvari u vezi. Verujem ti, nemoj to da radiš. Da ne bi ja počela se sprdam. Sprdaj se, zabole me. Jednu žurku, ja ležim ovde bolesna, ti ideš tamo na žurci, sprdaš se. Zezam se, da. Pa ne, to. A to sam ja. I kraj, ne prihvataš mi čao doviđenja. Ne prihvatam ti čao. Ja ne mogu budem s jednom ribom, ja ću biti s 5 napolju, ti možda budeš 6 i to je to. Au, a si se uzvezio. Pa nisam se, to sam ja. A sam te digla, znači to... Ti mene digla. E, budalo je. Stripovo si se, ovde nijedna nije tela bude s tobom, nijedna. A koji ste s tobom tela bude? Svi. Molim? Svi. Koji? Svi. Nabrojem ih. Pa neće ti nabrojem. Ovi što im smrde iz usta. I tebi ove što im smrde iz usta. Koje? Ja ne znam s koje sam ja tela bude. Ove glibove, mutave. Ja sam najljepša devika kući, oronula sam pored tebe. Dobro, zato se beži iz mene.
da se vratiš u normalno, da možeš dobro da se karaš kad izađeš. Naravno. Nule napravi stotku, pa te proda za kusur. Tako ide. Zlatni ste vas zove, zlatni. Ama niko nije zlatan ovdje. Ja, mi smo gori od vas to put, pošto se ja trudim čuti, onda iskuliram naprimu. Znate šta ti njemu radiš, u besu skačeš po njemu, nikad te gurno nije. Čuti, upalim on upaljačem. Znam si ja njega da opalim upaljačem, on mi glavu u kosice razbije. Tako je, ne može mi udara, niko nikog udara. A ti možeš da udara. Prvi nikad nikoga. Prvi nikad nikoga. Moram ja ću da vijem kad mi se vije, možda me... Hoćeš da napravim situaciju da si ti prvi. Nabroj, hajde. Aj, nisam govno, nisam drugara. Nabroj, bre. Ja nemam problem s tim, bre, da trestam poda ako hoću. Napravi, ti meni hoću da napraviš, meni ide da sam ja. Martine, odmah se vrati u tor. Da vidiš to. Tako i dete moga. Izaš da viš kako je. No, među rogove. Ako me pogodilo, znači, direktno, ovo nisam očekio. Refleksu sam spustio glavu. Kako gađam, kad sam nacentriram na uf. Još nisi htjela da dođeš da poljubiš. Cijelo večer me bolela glava. Jo. Sutradno sam te. Da si bar poljubila. I odmah si ko bubica, ko cvjetić. Da, da jes. Odmah. Platina iz raja izašla. To među rogove. Mama, kaže. Uče mi sina, pa da ubijem mu lopatom u glavu. Što meni njen sin radi? Uf, svaka mama od svoje dete. A ne vidiš da njen sin meni radi. To je skriveno, sam kad nema kamera, aha. Čet, kako mene to kamera nikako. Sve mi nešto radimo skriveno, a one rade. Ja, aj ću. Ja ću ti kući napolju instalirat kameru, da vi šta radiš. Tukli. Zlatni nebolo, smo vam, ajde. Ja ću te pretući. Te mogli naš bolje našli bi. I okno bi se deli s nama, ajde. Čekaj, dozvoli.